Čekaj, palčice, pusti sad, odgovorili ste na pitanje, pusti Marka. Šta imaš protiv Žane i zašto huškaš Marka da je ostavi pričajući mu da mu ne treba baba i da ćeš ga voditi na dva specijalna mesta? Da. Pa to je bilo posle onog jutra kada je ona njega ćerala iz kreveta, kada ga je htjela je da spava sama posle toliko vremena, htjela ga je obaci u neki drugi krevet. Jednostavno mislim da je dečko onako... Ti se oduševljavao koliko on lep. Pa jeste. Jeste, jednostavno, jeste lijep, jeste zgodan, ali ima neki problem u glavi. Tako da, jebi ga, jednostavno sam iskren i kažem da ovakav momak kao Marko Marković, ovakim izgledom, da je meni, na primjer, ovakav izgled, ja ne znam šta bi, ja ne znam gdje bi mi granice bile. Rekao mu je da mora da nađe bogatu ruški dom. Pa da, rekao sam mu, pitao sam Žanu da li ima kuće ljubimce. Ona je rekla da ima, šta si rekla? Pomeranca. Ja sam rekao, Marko, ako ti planiraš da šetaš opet, kako se zove taj pomeranac? Nodi, Džina i Mila. Nodi, ako planiraš da šetaš opet Nodija kao Pabla, onda ti stvarno nisi normalan. Mila se zove. Mila, eto, Milu da šetaš kao... A kako, objasni to kako je Žana baba. Pogledaj kakva baba. Okej, pa starija od njega, na primjer, neki, koliko je starija? 10 godina, mislim da je Marko neko za koga treba... Marko je neko za koga treba neka djevojka od nekih 24, 5, 6 godina da čovjek ništa nije prošao. Neka lepa klinkica. Nažalost, on još nije prošao. Mislim, prošao je nešto što nije bio glavni akter ljubavnih veza u njegovom životu. Bio je otprilike neka sporedna, baš lijepo mišljenje. Darko, imamo Marko. Baš lijepo mišljenje. A meni ne. Što je to? Ne, ti si... Čekaj, a što je ona baba? Čekaj, jeste starija, Darko ima 37. Starija gospođu godinu. Bogu ja sam. Da, a polako želim da kažem. I čekaj, interesa me još, na koja dva specijalna mesta vodiš Marka? Ok, prvo etno selo, a drugo koje? Nije etno selo, ja sam... Vodit ću ga ispred kazina, u Wiesbaden ću ga voditi. Što tamo? Pa zato što tamo dolaze bogate žene Ruskinje koje su onako željne, da kažeš, ovakvog mesa kao što je ovo meso. On ima meso. Da stavi naoče ali da šuti. Ja se potpuno slažem. Slušaj, sa mnom će biti, pored mene, znači same će prilaziti. Pa jeste, ti radiš na procenat, posle da budeš pravi procenta. Nema procenta. Marko, batali ti. Tako da, Darko, mislim da ne pronalazi se u ovom odnosu, ne omalovažavam Žanu. Žana je nekog, trenutno njen partner bi trebao da ima oko 48 do 50 godina. Ajde, da čujemo baka Žakulica. Baka Žakulica, tako ovako da kažem, ja svaku svoju godinu volim, ja se savršeno osjećam u svojih 38 godina. On je meni beskreno simpatičan, ja verujem da mnogima nije prirodno što je on 10 godina mlađi muškarac, ali i meni je jako čudno, mislim da mu više priliči neka mlađa devojka, ali kao i tebi što priliče devojke u tvojim godinama, nekako muškarcima se ne uzima za zlo kada hoće sa 22-ama, 23-ama i 26-icama. Čekaj, Darija, samo da završim. Ja to zovem kad vi hoćete 22-ke i 23-ke, onda ste frajeri. A kad je kontra, kad žena možda ima neki odnos, evo kao ja u ovom slučaju, sa malo mlađim muškarcem, to je onda automatski žena baba. Ali vi niste u vezi, Žana. 10 godina, nebitno, čekaj, moment. Naravno da nismo u vezi, ja nikome ne obećavam ništa, ja ovdje ne dajem šlagere. Darko, ne mislim da sam mikser ili mašina za pranje posuđa ili veš mašina, da imam garanciju sa bilo kim, pa ni Marko ni ja. Ne znam ni da li bi sa nekim moje godište opstala 3 mjeseca, 6 godinu dana ili sa nekim od 50. Generalno, stvarno volim starije muškarce od sebe. A koliko pobanac imam? 41. A ti jesam? Ja 38. Da. Ne vidim ništa loše u ovome, meni je ovo neko novo iskustvo, vidim da mogu da funkcionišem i sa mlađim. Imala nekad mlađe flajere? Ne, iskreno da ti kažem ne i stvarno ne volim mlađe muškarce. Ne mogu da grešim dušu, ali ja Marka uopšte počela sam da ga ne doživljam tako, dečko vrlo adekvatno, s tim što imam neke stvari da se stvarno vidi razlika u godinama, ali opet i to ništa sad nije nešto što bi se prevazišlo, kod njega nisam videla neku lošu nameru.
ako je možda mene hteo da spusti time. Meni, ja jesam i tetka, baba nisam, savršeno se dobro osjećam u svojim godinama, ali isto tako sam se ja našalila u sobi taj dan sa Janjušem na kontu Soraje, da sam je rekla da je priliči neko i mlađi i slađi da će naći jednog bogatog Rusa i da ja isto imam dosta prijatelja koji su stari kao Janjuševo godište i tako dalje, da mogu da upoznam i sa mlađim i sa starijim i ovaj da uopšte ne mora da se optereće, pošto mi je Soraja rekla da iskorišćava za masaže. Kakve veze Soraja ima sa mnom? Pa rekla mi devojka da iskorišćava za masaže. E, nespinu je priču stvarno. Kakve ovo veze ima sa Sorajom, druže? Evo ga ljuti se odmah. Čemu? Ja se ne ljuti, majke. Uopšte nisam mislila da hoćeš da me uvrediš, jednostavno ne možeš da me uvrediš. Ne znam da li si time možda Marka hteo da uvrediš. Ne, Marku sam hteo da skrenem pažnju. Sa Markom želi bolju budućnost nego od sada što je. Ja sam njemu hteo da skrenem pažnju. Koliko god, eto, mi se znamo. Janjuše, ti hoćeš da kažeš... Naravno da možeš. Ti hoćeš da kažeš da Marko ne koristi svoje potencijale i kapacitete na maksimalan način kao što bi trebalo. Da, to koristi, sam mu ja rekla gomilu puta. Evo, Darko, šta koristi? Evo, koristi da se žena sprda sa Ristićem. Pa nego šta, naravno. Janjoš i ja njega ne držim, nismo pupčanog vrtca. Vidi, Žakulica, baš u tome je problem. Pa, što si ga omađijala? Omađijala si ga. To je divna kriva, ja nisam. Omađijala si ga i on je totalno polupan dečko koji trenutno... Pa vidio sam ja nešto mu se mogu izbaviti. On misli da se ja šalim sa Markom. Ne mislim. Ja sam rekao... Ajde, čuvi Marka. Evo, neka da vidim šta će reći. Da li ideš na ta dva specijalna mesta gdje te vodi Janjoš? Oda, evo, sad vidim šta će reći. Ono jutro kad sam ja prišao, mi je govorila da ide iz kreveta, me gledao ko Pablo kad je hteo da ide da piški. Dobro, sad to nije lijepo što malo pokušavaš da me malo lažeš, ali dobro. Ja sam slago nešto. A dobro, nema, pazi. Je li žena tebi govorila, ajde ustavi iz kreveta, to ću upoređivanje, upoređivanje ljudi sa životinjama, to meni nije lijepo, ali okej. Ja sam na tvojoj strani. Dobro, znam. Čekaj da čujemo Marka. Što se toga tiče, Darko, mene niti koza, niti mene neko na silu drži nešto, isključivo ja, kad odluči nešto, to tako bude. Ja biram i donosim odluke u svojim, možda i divna prstom mišava. Što se toga tiče, ovo što Janjo spominje, ja sam njemu to rekao i taj dan kad je on to prišao nama, kad je to spominja, ja da sam htio nešto tako da radim, obišao sam, bio sam čak i u Wiesbaden i Offenbach i Frankfurt. Je li bilo nekih ponuda? Apsolutno, ja takve stvari, mene takve stvari ne zanimaju, ja kad biram, ne biram nikog iskoristi, iako sam i mogao, znači ne samo i stari, mogao sam i mlađe da biram iskoristi, da ne živim ni ovdje nego da živim na drugi kontinent, apsolutno takve stvari nisam htio. Ja sam uvijek se vodio onako, kad imam emociju, kad imam... kad mi se sve sklopi prema jednoj osobi, tako da apsolutno takve stvari me ne zanimaju. Ono se sprda sa tobom. Evo, tako da, to je to. On misli da se ja šalim, vidiš? Okej, dobro, polako. Naravno, pa. To je moj izbor. Zaključio sam da je jako zaljubljena u Marka. Ima velike emocije prema njemu. Tako si izvučala, baš si ubjedljiva. Izvini, Dragiću, da te pitam jedno pitanje. Dragiću, da li se slažem sa ovim što sam ja rekao? Naravno. Dobro, idemo dalje. Hvala. Pitanje za Bilala. Gde bili?